0809 389 399. Halo. I evo ga neko. Pa neka proba ona da ostavi čarape da vidi kako je ovačanje. Jeste, ma ne zna bre. Gde si? Ja, kako se zoveš? Aleks iz Jagodine. Idemo Jagodina. Kako je svetljiva olimpijska baklja? Plamen. Kako, kako, cela Jagodina samo pršti. Šta nam radi Jovanča? Pa, izvoli, Vato, da mi tebe, koja je razlika između nas i žena, koje ti probleme imaš sa svojom... Prvo ja da pitam tebe, Pope, šta ti je bre, samo si na žene dereš. Derem se na voli on tako, znaš, kako bih ti rekao, svi imamo različite fetiše. Reci mi, koje su po tebi to najveće muško-ženske razlike? Gde su, pa, su, ono, koje su to svađe koje su tebi ostale nejasne? Pa, zovem, ali nije u vezi svađe, nego jedna druga stvar. Koje je meni najviše smeta i ono što ne mogu da razumem kod devojaka, tako što ja priđem nekoj ribi, sve to u fulu, super upoznavanje, razmena brojeva, obostrano guvanje, 10 dana, 15, da bi mi ona na kraju rekla, pa znaš kao, ja nisam spremna za vezu, ja sam izašla jedne duge veze, volim to ti. Zašto li to žene rade? Da petkate, mamite, šaljete poruke, smajlije, malo to obigrava oko tebe, pa ona pa ti pošalje neku golišavu sliku ili ne? Ne, neko si lošeg nebo, razumeš? Ne, nije čovjek ni... A nisi, niste imali. I onda kaže, nemam ja. Da, stvarno to je ko žena malo čudno. Da, davati lažnu nadu, to je glupo. Još neki problem, Bato? Ne, ne, to je najveći koji meni smeta, ja to... Teo sam nekim pričom koji... A čekaj, a jesi direktan odmah u prilazu? Slušaj, ja hoću sa tobom to i to. Pa nisam direktan, ali ono, providno je šta u stvari ja hoću. I ono, sve super, znači, izlasti česti, ono, neki razgovori malo intimni i tako dalje, da bi na kraju bilo, pa znaš ti kao ja nisam kao za vezu. Brate, da znaš da je to veliki problem izgleda celoj Srbiji, a i u svetu. Na globalnom nivou to žene rade, a to je sve produkt Facebooka, telefona. A što, tebi je problem svega u Facebooku? Pa jeste, Ukrajini je glupo sve zbog Facebooka. Sve je to, pravo si. Majke mi. Misliš, ona je pala krona zbog. Veliki pozdrav za Jagodinu, da imamo ko je na vezi, pa lagano da imamo da odmaramo.